Dok su Nemanjići u 13. veku žarili ili palili Evropom, osvajali, pokoravali, naši susedi na Hvaru bili su prva luka na kojoj su se odvijale značajne gastronomske pobede. Dok su Nemanjići pravili svoje, Hvarani su imali svoje. Na malom otoku kao što je Hvar prolazili su i razni trgovci koji su ostavljali razne začine poput bibera ili papra, šafrana, kokosa. Pa nije ni čudo što postoje podaci da je jagnjetina u kokosu jedno od jela koje je autohtono sa Hvara. Najveći izvor proteina bila je riba i plodovi mora. Spremali su se sa puno začina, sa divnom vađenom i dehidriranom morskom solju, a uticaj Mletačke republike doprineo tome da Hvar kao glavna luka na susretu istoka i zapada, mora i kopna bude jedna od najinteresantnijih gastronomskih luka tog vremena u našem području. Zbog toga ćemo približiti i pokazati, u stvari zavirati na kraju krajeva u kuhinju u isto vreme kada su Nemanjići žarili i palili Evropom, šta su to naši susedi radili. Zbog toga je danas gošća Maja Mačković sa Hvara koja će nam pomoći u tome. Ćao. Zdravo, Majo. Ćao, Duša. Baš mi je zadovoljstvo što si ovdje da malo pojasniš šta se to u stvari u tom istom vremenu dešavalo, ne tako daleko, a toliko u stvari daleko, jer te namirnice koje su se koristile u Hvaru u istom periodu kada se kod Nemanjića koristilo nešto drugo je apsolutno nevjerovatna razlika. Pa možeš slobodno da kažeš šta je to toliko dramatično različito u odnosu na kontinentalni deo Evrope? Prije svega hvala ti na pozivu. Hvar je specifičan po tome, kao što smo već pričale. Hvar je u to doba bio tranzitna luka između Venecije i Orijenta i kao takav je zaista bio izložen svim tim dobrima koje si već nabrojala. Znači, pričamo o periodu nekakvo 13. stoljeće kada Evropa još nije imala ni krompir. Znači, kada je Evropa doista bila gladna, mi smo tad već bili izloženi i papru, i šafranu, i kokosu, i muškatnom oraščiću, i da ne nabrajam. Ono što je specifično reći je da je, zašto sve ovo znam, ja i moj otac smo i istraživali i tražili zapise iz tog doba. Zapisi postoje zapravo isključivo kroz nekakve crkvene knjige, odnosno recepture koji su postojali u to doba. Interesantno je reći da je Hvar imao zapravo dvije kuhinje. Onu od vlastele i onu od, ajmo reći, običnog puka i ova prva se naravno uvijek krila od puka. Mi smo recimo evo baš našli taj zapis o janjetini u kokosu koji nam je bio strahovito interesantan. Mi smo to sebi nekako prezentirali kao vjerojatno je i tad postojao neki nadobudni kuhar, umjetnik, koji je nakon vjerojatno mjeseci i mjeseci kreiranja deserata od kokosa zaključio makvragu. Evo, imam janje, imam kokos, zašto da to ne spojim? Mi smo naravno taj recept uzeli, približili ga, ovom dobu, malo ga modernizirali i stavili u našu kartu kao dio tradicionalnog Hvara. A što se tiče ostatka, Hvar je tu klasični Mediteran, znači more, sve iz mora, sol, maslinovo ulje i bilje koje raste po cijelom otoku. Znači, nema tu velike filozofije. Zato kako kad ovako kažeš da bio je tu neki nadobudni kuvar koji je pomješao jagnjetinu i kokos, nemoj samo sutra da bude preteča molekularne gastronomije Hvar. Pa ja bi bila jako ponosna kad bi mi bili pametni i u marketinškom smislu iskoristili makar nešto od tog bogatstva koje imamo. Mi ćemo danas pripremati nešto što je kao plod mora i nešto što je specifično za sve zemlje koje su normalno izlaze na more pa onda koriste hobotnicu. Mi ćemo pripremati hobotnicu i to u kupusu, malo fuzija sa sladoledom od šafrana i maslina, pa da se malo pozabavimo time. Prvo što ćemo uraditi, naravno spremit ćemo našu hobotnicu, pošto nije treba malo duže vremena da se kuva. Jel ti ubacuješ isto pampure, čepove za vino? Što to ljudi radi? Ja to nisam našla nikako naučno. Ja moram priznat, zaista ne znam i to mi je sljedeća misija naučiti zašto baš to, znači kakva je tu
kemija iza svega toga. Ja sam tražila naučno objašnjenje da baš kažemo, ali nisam našla nikakvu potporu. Da, također, nisam našla, evo baš sam se za emisiju pripremala, rekao idem googlati da vidim točno šta, dakle, ne znam. Kako ti u stvari, tražimo nekog da nam objasni. Tako je. Kako ti u svom restoranu u kom radiš i koji je isto i tvoj porodični restoran, kako ti spremaš hobotnicu, na kakav način? Pa ja bih rekla da je to vjerojatno najtradicionalniji način gdje ju zaista prvo kao i svi zaledimo, šokiramo i onda nakon toga ju ili kuhamo dugo ili u ekspres loncu, ovisno koliko vremena imamo. Ekspres lonc skraćuje život, suviše je život kratak da bi kuvali hobotnicu 4 dana. To ovako kad radimo recepte za javnost, onda pričamo da se to kuha danima. Ne, poenta je da ljudima kažemo da u stvari ova mala sprava koja ne košta mnogo će u stvari da spasi život, onako, i da skrati, suviše ima, treba malo beauty sleeve da bude, treba više vremena za lepše stvari nego. Ono što smo mi uradili, ostavili smo hobotnicu za koje normalno smo zamrzli, stavili smo je da odstoji u kupusu, pošto ćemo malo da se... Sviđa mi se ova boja, baš je ženskasta. Znaš kako kažu da je ljubičasta boja, kaže boja kraljeva, jer se vadila iz određenih pigmenata koji nisu bili dostupni drugim ljudima. I stavili smo našu hobotnicu, znaš kako, možda je... Znaš što sam razmišljala sad? Šta ti misliš? Da se u stvari stave ti pampuri kako bi se možda sakrilo koliko se boca popilo vina kad kuvari kuvaju, pa onda... Slušaj, meni su uvijek interesantne te priče. Postoji negdje početak koji je najvjerojatnije jako blesav i baš ima takvo nekakvo objašnjenje. Što bi rekli kuvari... Kao što rekoh, to mi je sljedeća misija da istražim, dakle, zašto se to zaista stavlja u hobotnicu. Ok, sad ćemo staviti naš kupus. Mi je jedina bela uniforma da se ja pomerim. Ja sam sklona. Slobodno sve sipaj. Da bi nam boja bila lepša i da bismo dobili u stvari tu savršenu boju kakvu hoćemo i možda malo još onako rozikastiju. Stavit ćemo malo tačke kiseline. Pričali smo o njoj već u par navrata, znači kiselina koja se najviše koristi da reguliše kiselinu vina i da stavlja se u proizvodnju svakog vina kako bi se nivo kiselosti, odnosno pH regulisao. Interesantan je kod bilo čega što ima u sebi taj ljubičasti pigment, aronije, borovnice, kupusa da bude od te boje postaje roze. Kako se pH menja, tako se menja i boja. Mi ćemo samo staviti malo jer nećemo da bude ovo kiselo da nije ni posluživo i stavit ćemo malo soli i malo bipera i stavit ćemo sve to lepo da se kuva u naš ekspres lonac. U ekspres loncu možda nekih 40 minuta do sat vremena. Može i manje, da. Mi u stvari, pošto... Nije velika pa. Da, pošto ćemo poslužiti samo pipke, trebalo bi da bude posle 25 minuta da bude gotovo, jer je dosta mala. Da. I šta ćemo sada praviti? Slatoled. Slatoled. I to od čega? Od šafrana i maslina. To zvuči interesantno. Šta ćemo prvo uraditi? Znači stavit ćemo pavlaku, Maja će pavlaku i šećer otopiti, dok se odvojeno stavlja ovde vino belo i stavlja se šafran. To je jako bitno da naglasimo našim gledalcima, ja sam već jedan put to rekla, ali nije nikad zgore ga ponoviti. Šafran nikad neće pustiti boju ako dođe u kontakt sa mlečnim proizvodom. Ako pokušate da šafran rastvorite u mleku ili u pavlaci, on neće pustiti svoju prirodnu boju. Zbog toga se šafran uvek rastvara u vodi, u vinu, u nečemu, bilo čemu što nema mlečnu kiselinu. Onog momenta kada to pomešate, vi ćete dobiti tu boju šafrana i ona će apsolutno prestati da više da reaguje. Zbog toga ako dodajete više šafrana, treba vam uvek sa strane napravite i onda dodajete u smesu, jer kada dodajete ovde, to je čisto bacanje šafrana, koji je onako jako skup. Hoćemo uključiti i ovu isto vam u ringlu da redukujemo naše vino. I stavit ćemo šafran, ovo nam je pravi onaj, to ćemo staviti onako lepo više da baš nam bude žuto. S druge strane, ja ću umutiti jaja i onda ćemo tempirati našu masu i sve zajedno sa maslinama ćemo već pušta bojicu. I onda ćemo lepo se u Thermomixu sjediniti i ublendati da bude onako lepo, procediti
Što se tiče današnje gastronomije na Hvaru, da li je ona, od toga sam htjela da je pitam, da. Da li je ona napredovala od srednjovjekovne ili je... Pa slušaj, od srednjovjekovne je napredovala sigurno, malo. Mi smo u nekakvom čudnom momentu kad gastronomija globalno napreduje, jel pa tako i kod nas ima sve više nadobudnih šefova koji su i kreativni, koji su, kako da to kažem, željni novih znanja i novih tehnika i tako dalje. Tako da ima, pomaka ima u svakom slučaju. Međutim, mene i dalje jako ljuti taj moment, obzirom da je Dalmacija izuzetno turistička regija, koja je, nažalost, bazirana samo na sezonu. Dakle, mi nemamo, više manje, nemamo, kako da to kažem, stalnu klijentelu, znači nekakav godišnji klasični rad kao ostatak kopnene Hrvatske. Tako da smo bazirani, dakle, na sezonu, na te slučajne prolaznike koji se tu najčešće slučajno dogode u prolazu su. Tako da, zapravo, jako malo ugostitelja je otvoreno uopće za, znaš, i za nekakve eksperimente i za dobru, finu kuhinju i gastronomiju. Ili, kako da to kažem, da se na kraju krajeva bar zadrže na onom zaista tradicionalnom i da od toga naprave dobru priču. Mene jako ljuti što je u većini restorana su i dalje meniji isti kao i pred 20 godina, ponuda je ista, znači nema tog nekakvog napretka, ali pomalo se ipak nekako kreće na bolje, uz sve više edukacije, uz sve više... Da, moraš da kažeš obavezno ono što smo sinoć pričale, za to, pošto ti si među prvima stavila taj kavijar na takmičenje. Jesam, da. Znači kavijar od bilo čega, znači od voća, od povrća. Da. I onda smo pričali da su u stvari Italijani najpametniji od svih ljudi. Jesu, ja to pričam godinama. Italijani su najbolji marketinški stručnjaci na ovoj planeti. Dakle, ne postoji taj proizvod kojeg netko na svijetu neće napraviti prvi puta da ga Talijani kroz mjesec dana neće patentirati, zaštititi, staviti svoj label. Ovo mi je bilo izuzetno interesantno. Ja sam, dakle, 2013. prvi put radila kavijar na natjecanju u Istanbulu. A već 2014. u Grčkoj smo na nekakvom sajmu našli štand sa kavijarom i znam da sam se šalila, zvala sam tatu. Prije nego sam uopće pogledala ovu etiketicu, zvala sam tatu i rekla dođi vidi, ovo je garant talijanski proizvod i zaista je bio. Znači kavijar od jabuke, kavijar od cikle, kavijar... Krenula sam nešto da uradim, izvini, pa sam se u zadnjem sekundi, pošto sam se onako zapričala, za malo da napravim najveću grešku. Šta sam htjela da uradim? Krenula sam da sipam vino tu, ali ako ovo nije dovoljno zagrejano, napravit ćemo onda sir. Tako je. I onda samo da, pošto imamo normalno spravice lepe, imamo, znači, to je 67 stepeni, možeš malo se digne temperatura i da to lepo, da dostigne nivo ključe, tako. Ja bih rekla da je to to. I sad bi trebalo. Maksimum. I, okej. A vidi boje. Da li znaš da sam bila u jednom restoranu koji nije znao da se šafran cedi, nego su ga poslužili onako, sa sve zajedno, sa onim... Sve biva pa prođe. Da, svega ima, zaista. Mene recimo strahovito ljuti što se generalno, i ja ne pričam uvijek samo o gastronomiji, ja pričam generalno o turizmu, valjda je to taj hendikep kad imaš restoran i kad dolaziš iz tako turističkog mjesta kao što je Hvar. Može? Malo me, da mičem? Da. Malo me frustrira što se ovim poslom, ali kao i generalno u ovoj regiji, svim poslovima, se bave ljudi koji o tome ne znaju ništa. Znači ne kažem da tu treba biti sad neka ekstra škola ili ekstra znanje, ali makar nekakve elementarne stvari, da. I ništa, sad ćemo baš pokazati jednu najelementarniju koju onako dosta ljudi greši u profesionalnoj kulinarstvu, a to je tempiranje žumanaca ili jaja ili bilo čega. Znači dodavat ćeš polako, to malo ti znaš, polako u našu smesu kako bi se, može? Kako bi nam se dostigla ista temperatura kako ovdje, tako i tu. I to je ono što sam onako baš vidjela da dosta ljudi to greši. Znači sipaju i onda dobiješ lepo kajganicu. Kajgana znači prva klasa. Sad ćemo u hot mix staviti sve našu cijelu smesu i sa našim maslinama. Koliko se ove moderne sprave koriste u Hrvatskoj i uopšte, koliko ti radiš sa njima? Ja 0, nažalost.
Još uvijek nemamo tih uvjeta, to ću kad narastim. Dobro, nikad nije kasno. Naravno. A edukacija je stalna. Tako je, edukacija. Meni je to, ja sam inače takav tip osobe, kad mi je dosadno, onda učim, nađem si nešto novo, nekakav tečaj, nekakav seminar. Takav sam tip, volim to jako i ako mogu te stvari primijeniti u kuhinji ili u onome što radim, dapače. Hvala ti na savršenim maslinama koje si donela. Ja sam veliki onako, nisam neki ljubitelj maslina, ali mi se tvoje sviđa, iskreno ti kažem. Baš mi je drago. To da me čuju Italijani, pošto radim u italijanskom restoranu u Novom Zelandu, daleko bilo. Kad im kažem masline ulje, nisam neki ljubitelj. Molim, šta? Ništa. Ublendat ćemo lepo našu smesu, procediti i staviti u posudu za paku džet. I kad smo lepo to sve ublendali, ono što stvari, šta smo mi uradili, to je takozvana ta infuzija, gdje smo lepo infuzionirali sav taj ukus masline koji se može isto i ostaviti, znaš, sama u tekućini, samo da popije. Ovo mi to brže, malo i to će biti sve okej. Samo daj. Još. Može. Sve. Ali će da bude uz našu hobotnicu. Sve. Ali smo ga dobro tempirale. I na kraju krajeva možemo i ostaviti naše masline jer će ga pako džet razbiti apsolutno do savršenstva, ali ja nekako imam problem sa tim. Ovo bi mi bila recimo idealna, ja se volim igrati s tim stvarima, ovo bi mi bila sjajna baza za nekakav biskvit. Ili za nekakve energetske male. Da, mi ćemo možemo da kornelamo i da stavimo sa strane kao kornel. Nema bacanja u principu. Da, pa to je to, da. Nema bacanja hrane. To je to. I na kraju ćemo samo staviti naš sladoled da se lepo zamrzne i onda ćemo ga kasnije koristiti. Nije nekog lepog izgleda, ali je zato organsko i kad je organsko onda se ne prska pa bude onako malo i ne baš lepo, ali previše, baš onako lepog ukusa. I zbog toga smo odlučili da koristimo sve organske namirnice kako bi imali taj neki bar malo povezivanje sa našim precima koji nisu koristili pesticide i slično. Dok ti, što ti u stvari praviš tu? Šalšu od rajčice. Od rajčice, jeste? Pomidore. Pomidore, rajčice. Pomidore. Jeste bila jedna serija. I to vrlo, kako bi to rekla, vrlo primitivnu, običnu, domaću, seljačku varijantu. To je, sad kažu kao salsa, što kažu, to je u stvari španski oblik sosa, kažu. Kod nas je to postalo sad nešto popularno u zadnje vreme, baš onako, baš. Dok Maja sprema salsu, ja ću pripremiti gel od bresaka. Stavit ćemo breskve u Thermomix, ublendati ih i onda ćemo ih kasnije spojiti sa guar gumom kako bi dobili lep gel. I šta ti Maja radiš sad? Evo sjetkam masline, rajčice. Uopšte mi deluješ onako tužno. Ne. Malo me luk za oči grickao. Pa ja vidim nešto, krenuo si da plačeš, da nije zbog svetla, da nije zbog loših nekih. Nije, don't worry. Baš lepo izgleda ova naša kaša od bresaka. Ja bi to popila sad ako nemaš. Šta ovo je? To su ovi smutiji sad ovi popularni. Nećemo stavljati ništa šećera pošto imamo već dovoljno u našem sladoledu i ne bismo da bude previše sladak, već ćemo samo tu slatkoću breskve iskoristiti da bude onako lepa i u to ćemo dodati, povezat ćemo, napravit ćemo u stvari tečni gel sa guar gumom. Jel ti koristiš nešto od tih supstanci? U pravilu agar. Dobro. Najviše, zato što je to zapravo jedino što se kod nas može naći, da. Ali to je ista stvar, gelove, znači od svega živog radim. Sve s agarom radiš gelove? Ja nekako volim da povezujem te guste stvari sa guar gumom jer nekako mi bude onako kremastije kad se radi s njima.
bukvalno kao puding. Jel ide isti omjer? Koliko toga ide? Nisam uopće vidjela što radiš. Ide 10 grama na pola litra. Jer on dosta ovako, mislim da bi za gelove, ako neko hoće baš onako da bude samo zgusnuto, može i dosta manje, znači ide bukvalno do 2 grama. Da. Kako vi pravite kod vas tu šalšu, pošto si krenula bila onako na velike... Pa jesam, eto, baš si me iznenadila. U principu vrlo, kako bi se to reklo, freestyle. Da. Na krupno, zato što se dugo kuha, u pravilu se duže kuha, tako da se ona i raspadne u tom kuhanju, pa nije ni bitno toliko u startu kakav je. Da, ali pošto mi radimo salsu koja će biti kao sirova, kao prilog, samo onda je lepše onako da bude jednaka i onako, pošto radimo male porcije, to bude onako baš fancy što bi rekli. Evo, naš sos je spreman, njega ćemo samo ohladiti i kasnije ćemo ga koristiti kao gel. Kažu da 2 glave misle pametnije od jedne, a 4 ruku radi brže od 2, jel tako? Tako je. Toga ću ti ja pomoći da isečemo i da završimo brže. I ti si isekla beli luk, ja ću sad završiti šargarepu. Znam da imate tradiciju pravljenja maslinovog ulja u restoranu, vašem restoranu porodičnom. Jel uzgajate neke svoje masline i... Pa zapravo ja bih rekla da skoro svaka obitelj na Hvaru vjerojatno ima nekakav komadić zemlje i svoje masline. To baš je duga tradicija. Znači, zaista skoro pa svako radi svoje ulje. Mi nemamo puno. Ne mogu procijeniti uopće koliko je tu stabala i koliko to uopće ide u brojkama, ali nekakvih. Znam da dečki naprave 50 litara ulja svake godine. To je kao što mi šljivovicu, vi maslinovo ulje i to je dođe na isto, tako? Znači nije masovno, to je čisto zapravo za naše privatne potrebe, jel? Da. Restoran za prijatelje. Prijatelje i društvo. Okej, ništa, ja ću sad još završiti ovu... Ja uživam tebe gledat kako radiš. To se na brodu ispraksalo. Mrzim povrće da seckam, nisam ljubitelj apsolutno i mrzim da radim povrće, ali dobro, šta ćeš, sve u rok službe. Tako je. Mi pravimo neku onako mediteransku kontinentalnu salsu. Fuziju. Da, a pošto sad smo skontali u sredine emisije da si ti htjela da radiš šalšu, ali pošto mi nisi poslala sa kvačicama recept, sad radimo salsu. Radimo salsu. Zašto ne? Ja ne vidim tu ništa što nije lokalno. Da. Poenta svega je da kuvari bi trebali prvo da usavrše neke osnove, ne znam da li si saglasna sa mnom, i da krenu od osnova i da se praksaju, da nije sramota pitati. To je ono problem što ja nailazim, što ljudi imaju problem da te pitaju, jer mislim spašće glupi ako pitaju. Ne, niko nije, ni ja se nisam naučila, rodila ko ni ti. Ja bih rekla da mi generalno na Balkanu imamo taj jedan kompleks. Uopće ne znam kako da to definiram. Prvo, mi smo svi stručnjaci za svačiji posao, osim za svoj. To je prvo i osnovno. A drugo, ima taj nekakav, kako bi rekla, globalni već sindrom da su svi izuzetno samouvjereni i ovo što si rekla, ljudi se boje pitat, boje se učenja, a da ne pričamo o tome da tu postoji ja ne znam uopće kako bi nazvala to, recimo vidim to i kod sebe, kad god ili upišem neku novu školu, kurs, tečaj, seminar, šta god, od dijela ekipe naravno dobijem pohvale i go for it i podršku, ali od jako velikog broja ljudi zapravo dobijem, znaš, onako kao jadna, tražiš se, pa šta ti to treba, znaš, pa jel ti nije dovoljno, nikad neću zapravo shvatiti čemu to i zašto, jer je čovjek uči dok je živ, znanje je nešto... Ovom prilikom, da, možemo da uputimo apel, posebno svim mlađim kuvarima, učenicima, ljudima, kuvarima koji se tek izgrađuju i izgrađenim kuvarima, da nikad nije sramota pitati. Koliko ja 1000 pitanja imam da postavim kao i ti. I nije sramota. Sramota je pokazivati nešto
kao ispravno i misli da to tako treba, a u stvari to je samo širimo dalje. Točno. Nepoznavanje ali osnova. tu idemo, znaš, idemo u biti do srži problema, to je edukacija u startu koja je zapravo, barem koliko sam ja upoznata, u cijeloj regiji na Balkanu poprilično loša. Znači, počevši od škola koje su, neću reći nužno loše, ali još uvijek su iste kakve su bile prije 30, 40, 50 godina. Znači, nema tu nekog bitnog napretka. Poenta je da je naša salsa tako savršena da bi sad je ja lepo pojela, vidim da bi se svi ti onako pridružila. Sačekat ćemo da se naš sladoled stegne i da se naša hobotnica skuva, pa ćemo poslužiti naše jelo. I sada ćemo servirati našu hobotnicu. Dosta onako interesantno izgleda, zar ne? Već se bukvalno baš se onako lepo skuvala. Iskoristit ćemo i ove pipke za dekoraciju. Možemo samo jedan ubrus pa ćemo tu staviti sve ove, tako te neke interesantne pipke. Ovako. Ovo ćemo skloniti. Prvo ćemo malo se igramo s usevima i onda ćeš ti staviti našu salsu u kalup. Može. Samo malo da te ne bih isprskala, što bi rekli. Ja volim to malo da bacam. Samo još jedno stavim malo neka ideja. Sad ćemo staviti samo nešto na sredinu. To je ono što sam htjela da dobijem. Inače smo tako lepo, Ne. To je kreativni proces. To se ne briše. Ne. Dobro. Ne. Zabranjujem. Dobro. Izvoli. Na sredinu. Ćemo staviti sad našu hobotnicu. Ovaj nam je pobjegao. Odlično. Ovaj je crna ovca. Da, on je pobjegao od kuće i od svoje porodice. Stavit ćemo sada malo maslina. Hoćeš? Možemo tih, one su malo lepše. Samo malo. Freehand. Kako? Možeš malo tu. Ok. I možeš malo tu. To je to. Pošto smo sve servirali, na kraju ćemo staviti sladoled kako nam se naravno ne bi otopio. Stavit ćemo ga iz džeta. Ok, ćeš ti Maja završiti naše jelo? Yes. Vaše jelo je posluženo. Uživajte.